Ovo je poziv na rat, ne neki YouTube art. Povratak autoriteta, posrnunih čika i teta. Mijahur na netu pravi štetu protiv spodoba o pubertetu. Možda ste shvatili, svetom vladaju tinejdžeri. Jesu bolidi, ali su organizovani. Teška situacija, braćo akcija. Dosta smo im bili BFF, BTV, sad ćemo u rat. WTF, ovo je rat sa neta, smeta s mnogo argumenta. Rat, okupacija, ofanziva, rat tinejdžerima. U toj borbi strateći i oni među njima. Dobra deca, vredna, zanimljiva, sreća takvih ima malo manje od minimuma. Ustanite Srbi, Hrvati i Albanci, previše ste međusobno ratovali, postali ste saveznici. Ovo je poziv svakoj mami, tati, nastavnici, tetkici, radnice u Liliju i Zari, udruženi penzioneri. Svi imamo istog protivnika koji nas u zasadi čeka. Mijehur se bori za vaša prava, odbranimo obraz svetu, a zna se ko nas ugrožava. One bubuljičar, oni slinavi, maloletni tirani, zombiji sa Samsungima, utvore iz H&M-a. Posle prve erekcije, ti nam deliš lekcije. Pazi, ne voza cela nacija, što ti počela menstruacija. Neće biti smak sveta što ti divljaju hormoni. Šta su to hormoni? Pojma nemam, čekaj na Wikipediji. Dosta sam plaćao privatni boravak, zašto moram dajem mito? Da dete od 100 kila bude sito, da prodam uljanu sliku, da ti kupim Lebron tiku. Staroj mami otkazao EKG, da ti nosiš UGG. A sad će naplata. Payback time, hej teenage, da vidiš šta je rage. Bićemo kvarni, lukavi, iskusni, utrenirani. Dok spavate, alevom mažemo proteze za naše giliptere i naše princeze. Treba im uvaliti grickalice da im unište zube, neka budu spodobice, nek se pred ekranima gube. Prepuni stresa sa kosama, ko voditeljke RTS-a. Nema nikog da vas brani, OFC, nema followersa. Gde su sad subscriberi, Zuckerberzi dremaju na berzi kad je frka. Gde su Facebooci, gde su Viberi, kad ustane motika i kuka. Gde vam je paterka me makaze, mali klošari i nakaze. Ovo je poziv na rat, ne neki YouTube art. Povratak autoriteta, posrnunih čika i teta. Stani, biber na grani!